Članice grupe Hurricane su osvojile 15. mesto na Euroviziji, a danas su doputovale u Beograd sa Marijom Šerifović. Marija je istakla da je važno da se Balkan ujedinio i da je zadovoljna učinkom. Zadovoljna sam, važno je šta će vam devojke govoriti. Važno je da se Balkan ujedinio. Mislim da nije moglo bolje. One su se trudile maksimalno, ne bih komentarisala žiri previše. Moja parola je da je ulazak u finale ogroman uspjeh. Moj favorit je bila Francuska, ja sam došla kao prijatelj kuće i zbog bilo kog predstavnika moje države ću uvijek biti na raspolaganju, da svojim žarom i znanjem podržim svoju zemlju, rekla je ona i dodala. Ove godine je bilo previše dobrih pesama i u toj konkurenciji biti 15. je uspjeh. Ali kada 37 zemalja ne da ni jedan poen, ja tu ne mogu da vidim neku logiku. U tim pesmama je mogla da pronađe se neka razlika. Italijani su okej, ali nisam pala u nesvest.